Dobar dan ljudi moji, dobrodošli svi u preživljavanje na dva bloka. Molim, šalim se, nije ovo preživljavanje. Šta ti im? Šta to bi impe? Halo? Halo? Šone? Što ti je, ma kretino? Jel to vidiš? Šta je? Pa vidim te, Buraz, ja te vidim. A vidi, uglavnom, dobro, ti me vidiš. Šta je ovo? Ajde, objasni ljudima brzo. Uglavnom, dobrodošli svi, vi lajkujte ovaj video, yes. Obavezno idemo 15 lajkova na ovom tako videu, dođite svi danas na stream. Tako imate u deskripciji link i piše vam kad je stream. Uglavnom, tako šta mi to danas radimo? Danas smo, postaćemo nevidljivi i trolaćemo naše ljude na našem tako serveru. Tako je, braćo moje, vjerujte, malo prije smo završili sa streamovima, kažem ja Impetu, daj malo da trolujemo, bratine. Međutim, mi, jel smo završili sa streamovima, odmah je, brate moj, izašlo 5 ljudi sa servera. Kakav je ovo server, Impet? Daj men tu nevidljivost, budaletno jedna. Pa nikakav problem, sad će ime da, evo ga, brate. To je to, ja sam sad nevidljiv, ajde dol Silas, Silas dol. Oj, gdje smo ga bili? Gledaj ovo, ljudi moji. Jo, vidiš šta su sve ljudi izgradili, čovječe. Znači, šta je ovo Impe, halo, pa nismo ljudima ništa rekli šta je ovo, kakav je ovo zapravo server? Ovo vam je, ljudi moji, server vanila, probna vanila. Znači, od prilike šta treba da radite, ovdje se takmičite da gradite lijepo kako bi upali na pravu vanilu. A slušaj me sad, čone, ovako, sad ću da ih sve trolam i da postavim dan. E, može, može, da, ne, stavim prvo noć pa dan, noć pa dan. Aha, noć pa, evo. Tam to mogu i ja, stani, ja ću, slušaj, čekaj, čekaj. Ajde ti noć pa ja ću odmah dan. Evo, može, ajmo, 3, 4, sad. Op, dobro, sad će opet, op. Ampono, ajde samo, ajmo samo spamuj. Ajde. Evo, već ovaj brat upitnik, šalje. Ajde noć, spamuj, šalje. Impe, ja sam stavio noć, neće, aha, evo ga. Eto ga. Ajde sad opet, dan. Eto ga dan. Opet noć, dobro. E sad, ajmo se trpat do juci. Čekaj, pa ja ću opet noć, Impe, stat. A još po noć da igramo. Ja, ajmo po noći, idemo sad do juci. I kad budemo kod juci, stavi dan, evo kaže šta se desa. Da stavi dan. Da. Viš, on se već zbunili, šone. Juca, brat, je se znači malo prepo, opa. Opet je dan, bravo. Šone, šta je? Dega ti udari ruku, udari ga ruku. Čekaj. Dobro, ne da, brother, šta se dešava, bravo. Slušaj. Ček. Pop, slušaj sad. Gledaj sad. Ti sad šta ćeš da uradim. Aha, pazi da te ne vidim. Ne, kontam da ne, sad šta, Impe. Gdje grom setaj, grom, čekaj. Čekaj, sad ću ja uzeti ovo, samo sekunda. Ovo će ga ubit. Opa, gledaj, brat, zbunio je se. Op, dobro. Ja sam ovdje malo, op. Dobar, ljudi, ukoliko želite još ovakvih stvari, obavezno dođite svi na ovaj server, znači da se družimo i logično šta ja znam, dođite grad, aha. E, video je. Vidi sad što sad da uradiš. Čekaj, op, vidi. Buraz, šta ćeš sad da uradiš? Gledaj, nemoj kaži, opa, dobro. Ne znam šta je dešava, brat. Gledaj ovo sad. Aha, to, malo, sad ću ja uzeti golda. Ja ću mu malo dropat golda, mada, realno, diamond je bolji, jel' tako? Čekaj. Vidio sta reć da uzme, boji se. Neće. Evo ja sam bacio gold vam. Gdje ode, brat, bježi on. Ode vam, dođi, ode dole u tunel svoj. Ima dol tajnu bazu. Što je napravio. Šta kažeš? Vid bagera tu što je napravio. Ja, ali vidi ovo, brate, što je lik bazu napravio. A, poslušaj moj savjet. O, stani. Spek, joj, kako će. Pa možemo spektator. Evo. Sut. Oj, sagnio se, brat. Stani ovdje na... Vid sam ovo, šone. Dobro, imam ja bolju ideju, Impe. Pas, nemoj pokupit sad ovo slučajno. Gledaj sad ovo, jes preman? Jesam. Gledaš sad? Pas sad ovo. Aha. Oho! Postavljene, a vid sad ovo, šone. Oho, ajde. I ja. Opa, ruši on sam, opa, snajce. Čekaj, da i ja, op. Zapalio je! Impe, kretinu jedan, što zapalio će? Impe, ovo nije trebalo nas, ne sigura. Impe, znači ovo radio. Joj, brazer, izvini materi. Ovo, Impe, kretinu jedan. Ovo nije trebalo nas. Ljudi, ovo stvarno nije trebalo nas, ne. Pa nije trebalo da zapali. Pa Impe, ti iskriv. Oj. O, buras, jebali smo čovjeku bazu. Ljudi, lajkujte video, braćo, ovaj vid, kad ćemo popraviti?
Oj, majko moja mila. Drži ono, ajmo do Čofija. Ajmo, Čofija. Samo nemoj njemu da ga trova. Ovo je žrtva. Ovaj zna šta treba. Ajoj. Čekaj. Zna šta se radi. Aha, vidi ga. Šta je ba ovo im? Aha, vidi. Dođi vam. Vidi što mu rušim, Šone. Dođi vam. A, ona je FK-a, čini mi se. Ušut, pa neće on dugo. Činim se da... Oj, dobro. Konj, ugušće se. Ugušće se, najmanj. Bježe, zatvorit ćemo ga ovdje. Ajmo do Marka. Ajmo, TP, Marko. Marko. Šta ma... Čije ovo je? What? Što, pliva, čuj. Čuj, daj da ga malo otpriti. Pliva. Aha. Evo mi dijamana, tamo. Eto, nevidljivi. Jo, ja sam Hrti. Kako ćemo ga sad? A, vidi. Evo ga. Ode dijamant. Eto sad ovo struliješ one. Evo, vidi se ovdje, vidi se brate, tu je on. Dobro. Nigdje ja njega ne vidim. Evo vidiš ovdje brate ove efekte, evo ga. Vidim efekte. Eto ga, tu je. I ja. Impe, trpaj se do njega. Ajmo do Čofija da vidimo da nije se on, gdje pomerio. Nije. Čofija i dalje na istom. Ajmo do onog brata, vidimo šta radi. Oj, ovdje smo zeznuli burac. Gdje je oca nestao? I oca šklje, evo ga. Gdje? Ne vidim ga. Impe, on je nevidljiv. Vidi nevidljiv on. Konjin jedna, pa što si mu dao? Isključimo sad. Evo, efekt clear i oca šklje. Eto. Au, šta smo burazer uradili im? I jao, meni ne žao. I meni malo je reći da mi je žao, ljeba mi je. Kako mi je nešto nije rušio onaj TNT? Šuti, pa kretjeno jedan ti screen impe. Ja krenuo stav 2, ti stavi 10. Pa, ali ko je zapalio? Au, bura, žao mi čeka, ne znam, ja nisam životan. Slušaj, ima backup, vratit ću mu na backupu, pa ništa se ne... Oj, ljudi moji, ovo stvarno nije trebalo da se desi, gdje Marko, daj da vidimo šta je s Marko. Ljudi, ovaj, vratit ću mu sve na backupu, tak da ništa se vi ne brinite. Uništi Markovo čudo vam, mislim, vratim ovo govno. Vratim, pa ono, brate, da ne bude ne vidim. Efekt, eto, clear, efekt. Efekt, clear, Marko, evo ga. Gdje je čovjek? Evo ga. Uje, dobro. Dobro. Aha. Zapali sad ovo. Stan. Evo mu ovo malo. Dobro. Eto malo zemlji, dobro. Ovo ono, kod kreneš pratite TNT, znaš. Ja, dobro, samo ruši ovo kretim, zapalit će i ovaj. Pa nekad zapalit sad ovo. O, ljudi moji, ali meni impe i dalje i oca, brat, u glavi. A, jesi ga žao, neze. Vratit ću mu sa backupom sve, znači, sve će biti normalno. Ljudi, ali znate kakve brutalne građevne ovdje imaju. Znači, ja vam objasnem. Pogledajte, ovo je Joca, brat, što je napravio. Pogledajte ovdje bagerčića. Pogledajte ovih nekih stvari. Ovdje letića neka ostrova, neke zezancije. Onda, Čofi je ubjedljivo najjači trenutno. Jel' tako? Ja mislim da jesu. Čofi, po meni Čofi, Manke i Joca su najbolji. Ajde vam. Gledaj ovo, daj malo da pokažemo ljudima ovdje šta se dešava, znači pogledajte ovo ljudi. Ovo je, ima onaj neki lik što mu ne znamo izgovoriti ime. Kako zove onaj? Na H nešto, I H nešto. Aha, pa ne znam, kad bi znao izgovoriti ime rekom. Uglavnom, znači ovo je sve pravio ovaj Čofi, brat. Pogledajte ljudima šta je ovdje lik uradio. Znači ovaj Čofi, dolja crta 111, znači ovo je sve on pravio, onda ima ovdje stvarno dosta nekih brutalnih stvari što su ljudi. Pa pogledajte mosta ovog, braćo moja, obavezno dole u komentarima ocijenite ovaj most od 1 do 10, ali što mi je žao ovog čovjeka. I ja od skontoj Joca da stim. I jel dobro je skontoj da sti, ali ne znam da sam ja. Jaj, pa rec da sam AFK, Ne mogu ja, mora, i jao, čekam. Rec da sam AFK konje, da rec je stim pa AFK. Ne mogu impe, automatski ću razotkrit sebe, reći ako nije impe ja, onda svi. Joj, ja se pa da sam glup, šta? Trpaj se do mene vam, pa ti glup svakako, dođu vam, trpaj se. Pogledaj ovo burazer kako je odrađeno, ja ne znam da li ti vidio ovo uopšte. A, vidio sam restoranđi, fino. Znači ljudi, gledajte ovo kako se odrađa. Samo taj inače pomogu ovdje ako da sredi ove malo detalje s ovim stairsima, slebovima i tako to ovdje na vrhu. Na vrhu, gdje na vrhu, čekaj da se trpa. Evo vidiš ovo ovdje na ovom vrhu, ja. Lijepo izgledaj. Vidim se da smo ti pomagao, da. Moš majmune, jedan. Vidio ovo brata s modernom kućicom. Gledaj sad ovo, dobro, ovaj dio. Međutim, pogledajte ljudi, da li ste vi ikad vidjeli bolju fontanu?
ja iskreno nisam. Znači, dobra, dobra, Fontana, ali ima i dosta ovakvih, ima i dosta ovakvih, vidio sam. Dobro, ne kažem ja da ima buraza, ali znaš. Znači, ko sa balonima, on je brutalan, brate. Pa to je, to je Joca, brate. A to je Joca, ja, ništa. Dođi dolog sa ovim Eiffelovom tornjem. Pogledajte, ljudi, Eiffelov toranj. Inače, ovo je rekreacija, čekaj, ovo je rekreacija, da ja kažem sam nešto, konju jedan. Ovo je rekreacija Eiffelovog tornja i džungli, što smo Impe i ja pravili. Ne znam koliko se vas sjeća, ali Impe ovaj brat je stvarno iskido. Vidi ovdje ovo kao statua ova, gledaj što je brat iskido. Pa ovo. Ja, pa to ti ja govorim, statua. A ima još jedan onaj brat što je napravio, ne, ali ne mogu da setim ko je i gdje i kak se zove. Ma ne znam ko je, šta god da je, uglavnom, znači svaka mu čast. Ima stvarno dosta prebrutalnih građevina. Evo, ovi građevine su, znači, tek počele, dobro, samo polako, burazeru moj. Uglavnom, koliko i vi želite da gradite ovdje sa ostalim bratnama, dođite svi na ovaj server, znači imate IP dole, u deskripciji, nemojte se zezat, dođite obavezno svi na naše live streamove i to je to. Šta je ovo, Impe? Znači, pokažem još jednu brutalnu građanju prije što završiš. Čekaj, ajde. Gledaj, čekaj, brata, šta je uradio, gledaj vjetrenjače kako dobro. Inače, pa ja sam mu rekao za ovu vjetrenjaču da napravim. I da ovako ovdje zasad, gledaj, evo, kako je burazer. To i tebe stavio ovdje. Gdje? To ti majmune jedan. Pa šta piše? Alo, a šta piše ovdje na sajnu? Znači, u moju odbranu nisam ja konja nazvao Šone. Znači, to s ti majmune jedan nisam, u strani. Nisam, Jesi budalo jedan. E, pa ima još ovamo, isto jedna statua piše, Impe. Neka piše, šuti šta me ne pite. Uglavnom, ljudi moji, to je to što se tiče ovog videa, nadam se da ste vi uživali. Mi sad odnosno ovom bratu da pomognemo, da vratimo ono što smo uništili. Znači, žao nam je, burazer, nemoj se ljuti, na nas slučajno je ispalo. I to je to, posjetite Impeta, vidimo se, čujemo uskoro. Boj. Ljudi moji, evo mene Impeta ponovo tu. Zašto, znači, ipak nije kraj videa, Impadine, da objasni brzo, burazer, brzo objasni. Pa vidim, nama je bilo stvarno žao, pa smo morali da pomognemo i da popravimo ovo. Pa evo, da pokažem. Pogledajte što smo, brato, ovdje uradili. Znači, bolje izgleda nego što je bilo, složit ćete se s nama. Znači, pogledajte vi ovih nekih detalja. Znači, o, ma ovo je vrh. Ja mislim da je ekstra, iskreno. Alo, daj ocjenu, daj ocjenu. On je 12-ka čista. 12-ka, konju jedan. Od 100, aha. 15-ka onda. Uglavnom, to je to. Aj, zdravo.